Ono što naši sugrađani ne vide, a to je da se mnoge aktivnosti i sada odvijaju u gradu. Pre svega u 10-15 šahti ili već ne znam koliko postavljeni su merni uređaji koji mere kvalitet i količinu vode. Mislim da smo i noćas imali neke aktivnosti, moraju te isti parametri da se mere i tokom noći kada je valjda manji izliv vode u kanalizaciju. Znači, mnogo parametra je neophodno pre nego što se krene na sledeće, a to je izrada studije izvodljivosti, izrada projektne dokumentacije. 2021. godina je predviđeno, znači, da se urade upravo ovi poslovi. Studije izvodljivosti, projektna dokumentacija i do kraja godine raspisivanje tendera. Ono što je realnost, to su možda zadnji dani 2021. ili početak 2022. godine kada bi konkretno počeli radovi na izgradnji i postrojenju. Da vas podsjetim, najmanje 12,5 miliona evra je predviđeno za jedan ovakav projekat. Imaćemo najmanje još milion evra na raspolaganju za saniranje kanalizacije u gradu tamo gde imamo problema, ima ih na nekoliko mesta. I kada je u pitanju jedna ovako velika investicija, jednostavno mnoge stvari ne mogu da idu brzo, odnosno moraju da se urade krajnje savjesno i dobro, a ovde očigledno prvo pre svega u pitanju dimenzionisanja jednog ovakvog postrojenja. Nije dobro da bude sa malim kapacitetom, ali isto tako nije dobro ni nerealno visok kapacitet, jer su onda troškovi veliki, a efikasnost takvog postrojenja nikakva.